Direktore Andrejeviću, dobar dan. Dobar dan. Ono što bi danas želeo da vas pitam, imam još nekoliko pitanja, vi i ja smo razgovarali o tome, ali ćemo naredne nedelje. Kuća Bela Mačka je srušena, vi ste napravili projekat, očekivalo se prema projektu da to bude, kako ste vi hteli, planirali, da to bude muzej ćilimarstva. Međutim, sad se događaju neke promene u gradskoj upravi u smislu dislokacije na neko drugo mesto i mene interesuje šta zavod kaže na sve to, da li ste obavešteni o tome i ukoliko bude trebalo da se to radi, ko je odgovoran, ko je zadužen da kaže Pirotskoj gradskoj upravi, ljudi, to može, to ne može. Ovako, taj kompleks Bela Mačka, da, uradio je Zavod za zaštitu spomenika projekat za revitalizaciju i u dogovoru sa gradom Pirotom, da, tu je planiran i muzej i radionica, znači planirane su, ja mislim, 4 objekta da se aktiviraju. Muzej Ćilima je jedan od njih, lepo ste rekli, i ono što je predviđeno da se to podigne i revitalizuje u izvornom obliku tamo gde je bio. E sad, ne bih da komentarišem da li neko želi na neku drugu lokaciju da ga stavlja, to je već pitanje za nekog drugog. Svakako ono što je zavod uradio i u konsultaciji naravno i sa republičkim je taj projekat da se to vrati i na izvorno mesto i kako je izgledalo i da se u stvari oživi taj duh 19. veka gradski, tog gradskog Pirota. Što se tiče izmeštanja bilo kog nepokretnog kulturnog dobra u Republici Srbiji, nadležan je isključivo Republički zavod za zaštitu spomenika kulture, gde je moguće u određenim situacijama to uraditi, ali opet ne bih da zalazim, to je ipak njihova nadležnost i to se veoma retko u određenim slučajima i dešava, kad je nepokretno kulturno dobro ugroženo na neki način i onda može da se premesti. Mislim, je ovo primer Letenskog vira, to je recimo bilo Đerdap je potopio taj deo, tako dalje. U suprotnom nije praksa da se iznešta kulturno dobro, ali kažem vam, niti se nama neko obratio zvanično, niti mislim da će se obratiti jer je to posao Republičkog zavoda. Tako da oni mogu da daju komentar na to ako uopšte dođe to do njih i ako to uopšte dođe na dnevni red. Mada s druge strane, ja moram da napomenem da Zavod zaštite spomenika i grad Pirot ima veoma lepu i dugotrajnu saradnju, jer Pirot i uopšte ceo kraj je prepun istorije, prepun kulturnih dobara koje vredi i potrebno je sačuvati za dalje generacije. Jednostavno, mi smo u nekom periodu te masovne i izgradnje i modernizacije svega i vrlo često zaboravimo na te neke naše korene koje je potrebno sačuvati. Da bi smo ta prošlost naša jednostavno zalog za budućnost i upravo je čuvanje naše kulturne baštine i materijalne i nematerijalne, jedan od veoma bitnih stvari za razvoj svakog društva, pa tako i ovog našeg. E sad, jesam za sve ovo, ali ću vas pitati. Bela Mačka se sastoji od 3 objekta. Kako to uraditi na nekom dislociranom mestu da bude autentično? Iskreno ne znam kako bi mogao da vam odgovorim na to pitanje, jer kažem, niti postoji neka moguća lokacija, niti smo uopšte došli do toga. Znači, ono što je za sad projekat je urađen i predviđen da bude na mestu na kome je i nastao, jer to je prirodni ambijent tih objekata. Znači, to je, tako je i predviđeno. Da li postoji mogućnost i kakva, to je već vrlo diskutabilno.
falsifikat. Kažem, to je neki, se to možete očekivati odgovor od konzervatora, recimo, koji se bavi takvim pitanjima, ali kažem, morala bi da postoje jednostavno dovoljno veliki i opravdani razlozi za ovaj, takvu intervenciju. Malo ću biti grub, da li bi to bio falsifikat? U neku ruku da, ali opet napominjem, takva praksa je vrlo retka, moguća ili vrlo retka upravo zbog toga, jer onda upravo to nepogodno kulturno dobro se ne bi nalazilo na originalnoj lokaciji i ne bi odražavalo tačno ono svoju istoriju i svoju vrstu postojanja, jednostavno i potrebu, jer lokacija je isto takođe veoma bitna, znači to je ambijent u kome se nešto nalazi. Vama hvala, menjali ste svoj program prepodnevni da bi se javili nama. Mi smo razgovarali još o nekim temama, ali to ostavljamo za iduću nedelju, možda čak i u jednom direktnom susretu. Mnogo vam hvala i sve najbolje. Hvala vama.